Vela terapija, odnosno brazilski tretman paljenja kose svećom, koji nam omogućava da oporavimo kosu bez skraćivanja dužine, stigla je i u naše salone. Udruženje frizera i kozmetičara opštine Stara Pazova predstavlja nam ovaj način tretiranja kose. Klub frizera i kozmetičara, udruženje prvenstveno, sada klub frizera i kozmetičara Stare Pazove, postoji već 3,5 godine. Mi smo se skupili, zapravo neki opštinski organi su nas doveli na to da strukovne neke sindikate naprave, ili ne sindikate, nego da naprave strukovne udruženja na opštini Stara Pazova. Jedno ili jedino koje je opstalo i u ovim vremenima i ostalo smo mi. Udruženje frizera i kozmetičara Stare Pazove opstaje već evo 3,5 godine. Radimo, imamo nedeljne planove, mesečne planove, godišnje planove i sve to ispunjavamo i mislim da smo veoma uspešni u svemu onome što radimo. Jedino smo, čini mi se, udruženje koje se finansiramo sami od sebe, a proslavljamo ovu Pazovu gde god krenemo. Mislim da bi bio red i da nam malo opštinski organi daju neki dinar. Trebalo bi. Nadam se. Koliko članova broji vaše udruženje? Sad kad govorimo o članovima, ja moram da kažem da vrlo je rastegljiva linija tih članova. Ja vam mogu reći na osnovu godišnje, ili još bolje da predsednik to naš kaže, na osnovu recimo upisnine ove godišnje, koliko je trenutno članova, ali recimo da nekih 50 članova sada je aktivno u ovome. Mi se raspoređujemo kako koji posao, kako koja manifestacija, znači nikad nismo baš uvek isti. Ima nas recimo 5-6 koji smo pokretači svega i zamajac za sve ovo i radimo na tome da mi budemo ti koji guraju, kao i svakom udruženju, da budu neki članovi srž udruženja. Tako smo i mi guramo sve to napred. Ostali članovi on se s vremena na vreme priključuju kakve su aktivnosti. Sad kad ste pomenuli predsednika, to je? Mišo Miki Majorski od ove godine je predsednik udruženja frizera i kozmetičara Stare Pazove, jedan od naših, pre svega, veoma uspešnih takmičara, a onda neko ko zaista sjajno radi svoj posao i već se dokazao i u ovom našem udruženju i sasvim zasluženo je od ove godine i predsednik udruženja. Sad kad ste pomenuli takmičenja, hoćemo da pričamo malo o vašim uspesima. Pa toga bi prilično bilo za tvoju emisiju da nabrajam, ali ajde da kažem da imamo prvi... Šta biste istakli? Evo, ove, reći ću ti, zadnje takmičenje, imamo prvaka Srbije u trend cut šičanju. Svaka čast. Valentina Tomić, Milić, Milićević, ja mislim da se preziva, neka mi oprosti koleginica. Samo izvinjam se što vas prekidam, da približimo gledalcima. Kako ste rekli za to? A to je? To je jedno modno šišanje koje zahteva nekoliko boja i slojevito šišanje. To nisu nosive frizure, to su frizure koje vam govore o tome koliko ste vi kao frizer sposobni da za određeni vremenski period uradite jednu apsolutno preciznu geometrijsku frizuru. Vatra i kosa na prvi pogled nikako ne idu zajedno. Međutim, udruženje frizera i kozmetičara opštine Stara Pazova nas je razuverilo i prošetalo kroz vatru u cilju poboljšanja kvaliteta naše kose. Reč je o novom načinu tretiranja kose vela terapiji. Ovaj tretman potiče iz Brazila, gde se primenjuje je od 70. godina prošlog veka, a u naše salone stigao je početkom ove godine. Veleterapija je naziv tretmana koji pomoću plamena sveća uklanja ispucale krajeve. Ovaj brazilski tretman sastoji se iz nekoliko koraka. Počinjemo hidriranjem kose koju potom uvijemo u sitne pramenove, a zatim spaljujemo otvorenim plamenom sveće. Frizeri objašnjavaju da plamenovi spaljuju krajeve sve do zdrave kose i tako omogućuju hranljivim materijama da slobodno prolaze kroz kosu. Nakon ovog vrućeg dela tretmana koji ujedno i otvara folikule dlake, pa vlasi bolje primaju pakovanje, sledi sistematsko šišanje krajeva, ali ne onako kako ste navikli. Skraćuju se krajevi koji su ispucali i rasvetali celom dužinom kose. Posle toga stavlja se pakovanje i tretman je gotov. Kome biste vi sve preporučili ovaj tretman? Ovaj tretman bi preporučila svim djevojkama koje puštaju svoju kosu, koje ne žele da skraćuju dužinu kose. Preporučila bi djevojkama koje imaju problem sa ispucalim krajevima po površini.
gde ne možemo makazama da ošišamo to. Ako bi upotrijebili makaze, onda bi morali da ošišamo, da skratimo tu dužinu. Da li postoje neki uslovi koje treba da zadovolji naša kosa u smislu dužine, strukture, da bi se radila veleterapija? Ne, veleterapija može da se radi ili šišanje sveću može da se radi na sve dužine kose, osim totalno kratke. Ali nema potrebe da se radi osim... Mi ne preporučujemo, osim ako nije stvarno ispucala jako. Jel može slučajno da dođe do neke nuspojave? Ne može, ne može ni do kakve, ne postoji mogućnost nuspojave zato što rade stručno obučena lica. Dakle, to jest, nije za kućnu upotrebu? Nije za kućnu upotrebu i mi smo išli na seminare i te seminare smo platili poprilično. Obzirom da palimo kosu svećom i naša kosa gori, kako mušterije reaguju kada im predložite veleterapiju? Pa u početku je svima čudno, ali kad se oslobode i pristanu na tako nešto i vide da je to stvarno prava stvar za njihovu kosu, da njihova kosa ostaje zdrava i da njihova kosa postaje ono što su one oduvek željeli, pri tome da je ne skraćujemo, što je jako bitno i što da. Sve devojke danas žele da imaju dugu kosu, znači pristaju. Krajnji produkt ovog tretmana je zdrava, svilenkasta i hidrirana kosa, što je jedan od razloga zbog kojih se čuveni Viktorijini anđeli opredeljuju za baš ovu metodu negovanja kose. Cena ovog tretmana je, što se tiče našeg kluba frizera Stara Pazova, su cene kod nas, naših kolega, ujednačene. Cena zavisi od dužine kose. Svugdje u svijetu cena je poprilično visoka, a mi smo naše cene prilagodili upravo našim klijentima, našim današnjoj situaciji u našoj zemlji. Za sam kraj, Udruženje frizera i kozmetičara preporučilo nam je nekoliko trendi frizura za ovu prolećnu sezonu. Ove sezone nosi se frizure različitih dužina, od kratkih ka dugim. Najpopularnija frizura je bob frizura i tražene su kratke frizure. Što se tiče tonova... Koji su tonovi popularni? Ove godine su popularni topli tonovi, crvena, oranž, ljubičasta i popularan je sombre fazon. To nije isto što i ombre, ali tako? Nije. Ombre su posvetljuje krajeve, a sombre to je odsjaj sunca, kao od sunca, da su kao prirodni pramenovi. Dakle, posvetljujemo one pramenove koje bi samo sunce posvetljalo, tako je. Ove prolećne sezone rese su aktualne gotovo na svakom komadu garderobe. A kako ih najbolje kombinovati, otkriva nam Jelena iz butika Fashionela. Jeco, rese su ove sezone apsolutni modni imperativ, imamo ih na gotovo svim komadima garderobe. Gde su najzastupljenije i kako ih možemo kombinovati? Rese su totalno preuzele modnu scenu ovog proleća. Jesu bile aktualne i prethodnih sezona, ne možemo reći da ne. Međutim, ono što devojke najrađe i najlakše ponesu jeste torba sa resama. Ali opet ima i jako lepih komada i dosta interesantnih odevnih varijanti gdje vi to možete da ponesete rese na prsluku, suknicu na rese, eventualno i neka kao kožna jaknica na resice. Čak smo imali jako lep model sakoa koji smo slikali za jednu od naših emisija koja nam je bio predlog. U svakom slučaju sve to do nekog trenutnog raspoloženja devojke koja želi da ponese rese u određenom trenutku. Opet ponavljam se, najlakše je iskombinovati torbu na rese, a onda možda još po neki komad garderobe uz to čisto da su potpuni styling. Koje ti komade garderobe predlažeš? Što se tiče garderobice, možda je najlakše iskombinovati neki od ova dva prsluka. S tim što ovaj se možda malo lakše kombinuje na čipku i na džins. Ovo je već neka varijanta košuljice ili, mislim, interesantan je zato što ima i na leđima dosta tih resica. Ovo je već neki varijanta čizmice, eventualno nekih espadrilica, dosta toga od Teksasa, košuljice, taj tip. A opet može da bude jedna mnogo slatka varijanta, mislim, ovo je kompletić, ali ne mora da se nosi tako. Da. Suknica koja je jako interesantna, prednji deo su te resice, pozadi je opet klasična, ali ovo je onako interesantno, nezavisno i ova sama jaknica može da bude jako lepa i interesantna i preko haljenice i sa farmerkama za svaki dan. Da zamenite neku, sad za ovaj prelazni period, neku jaknicu koju bi klasično kupili od Kaja, možete ponesiti ovako nešto na res.
Dobro. Ove, e sad, osim garderobice, tu su neizostavne ovako naše divne torbe, tipa ovoga, na rezice. Naravno, ima ih u dosta lepih nijansi. I torba koja je apsolutno favorit i naš i mnogih devojaka koje nas vole, to je ovaj model. Torba koja je u dosta boja dostupna, koja uvek prati sve te neke trendove, nešto što može da se ponese za večerni izlazak, a opet i za dnevnu varijantu je vrlo lepa praktična, format je savršen da može da se spakuje sve to nešto slatko što mi moramo da ponesemo uvek. Primećujem da imamo rese u različitim materijalima, a što se tiče boja, nema pravila? Nema pravila. Iskreno, znači ova sezona je totalni miks i jednostavno ostavljeno je sve u slobodi devojke koje žele da isprati neke od trendova, da to bude njen način. Koja će to biti boja i na kom komadu će biti neki od tih modnih trendova, sve na tom nekom... Da. Da kažem, ličnom stavu devojke koja želi da kombinujete neke stvari. Morat ćemo da nabavimo uskoro svi po jedan komad garderobe sa resama. Nešto na rese je obavezno. Vi se odlučite koji će to komad da bude. Šta je ono što treba da nam bude rutina kada je noćna nega lica u pitanju? U sljedećem prilogu otkriva nam Vlasta Mladenović. Vlasto, kakvu funkciju ima noćna nega lica i koliko je ona bitna za kvalitet naše kože? Najbitnija nam je genetika. Kozmetika je... Kozmetika je ono čime možemo da doprinesemo ako smo u mogućnosti i finansijski i vremenski. A šta treba da bude naša rutina kada je noćna nega u pitanju? Ja sam recimo pripremila rutinu za nedeljnu da kažem negu, zato što sam uključila peeling, tonik i to su neke stvari koje se ne moraju stavljati svakodnevno. Dobro. Naglasit ću za svaki koji ide jednom nedeljno, koji ide svakodnevno. Dobro. Što se tiče pene, afroditine, to bih preporučila svakome. Jako je dobra za skidanje šminke, brzo skida, ne oštećuje kožu, nema peeling u sebi, nije agresivna. Također za eucerinov gel, koji je perfektan, meni najviše odgovara, imam osjetljive oči i uopšte ne peče oči kad se skida maskara, krajon eyeliner. Brzo skida šminku. To je samo za predeo oko očiju ili... Ne, za celo lice. Ja ga koristim za celo lice zato što je u cerini jako blag, a opet s druge strane perfektno skida šminku. Od toga počinjemo, od umivanja. E onda jednom nedeljno ide peeling. Dobro. Opet svako bira po svom tipu kože koji mu peeling najviše odgovara. Ja sam uvek neka preporuka, ili ćemo praviti domaći peeling ili ćemo gledati da kupimo nešto što ima najmanje dodataka veštačkih što se tiče mirisa, boja. I prosto okrenite uvek i pročitajte šta od dodataka ima. Sljedeće nam je micelarna voda koja je od skoro popularna. Jako je blaga, tonira nam lice, održava pH vrednost, ujedno i čisti i hidrira. Možemo nekad s njom isto skinuti ako imamo jako malo šminke. Dovoljno je da se skine sa micelarnom vodom. Ne ostavlja onako one osjećaj masnoće ili zategnutosti lica. Potpuno je blaga. Dobro. Također i Niveina. Ja preferiram eucerin. I eucerinova ili bilo koja hidratantna krema je obavezna pred spavanje. Dobro. A što se tiče nekih prirodnih peelinga, da li imaš neku preporuku za nas? Prirodni peeling uvek može biti kiwi sa medom. Med znači u svakoj varijanti može da ide. Malo kristal šećera, vrlo malo, on je dosta grub, ali može da posluži. Predlog knjižare Gea Graf je da pročitate roman Spas 2 Isidore Bjelice. Isidora Bjelica je u ovom romanu pokazala da ima veliku hrabrost, jer je istinu koju je morala priznati sebi odlučila da podeli sa drugima. Nastavljajući borbu za život, ona nastavlja da nas podučava o tome kako da živimo u ljubavi i nadi, a kako da pronađemo veru. Ti naravno pozdravljamo Mašu, šminkerku, Mikija frizera i Jelenu iz butika Fashionela. Do sljedećeg druženja, lep provod!